Bilo mi ga je žao, voditeljka Jovana Jeremić nedavno je bila tema broj 1 svih medija jer je objavila da je nepoznati muškarac šalje preteće poruke. Jovana je u celu priču ubrzo umešala starletu Majom Marinković i Tamara Đurić je sada istakla da je izvesni SM iz Zapatina priznao krivicu da će dobiti 6 meseci kućnog pritvora. Šta se dešava sa presudom osobi koja ti je poslala preteće poruke, glasi pitanje. Sve sam već rekla u nacionalnom dnevniku, stavljena je tačka, dečko je osuđen. Da li su ti se slegle emocije? Da li se osjećaš bezbedno? Sasvim okej. Okay. Te traume koje postoje ostale su jer to ne može da nestane jer je velika trauma bila, ali mi je bilo lakše kad sam ga susrela, kad sam ga videla oči u oči i kad sam videla koji profil dečaka je u pitanju. Koliko ima godina? 25. Da li su tvoje pretpostavke koga je posla bile tačne? Znam ja ko je to. Između ostalog, nezvanično ja to znam, tamo da i oni se meni izvinio dosta. Ko je bio njegov motiv? Nismo o tome pričali, možda i jesmo, ali neću o tome pričati. On je bio jako iskren prema meni i to je sasvim dovoljno. Dečko je apsolutno bio na mesto. Da li si mu oprostila? Ja sam njemu oprostila. Oprostila sam svakome ko je pokušao da mi nanese zlo, jer će ih sudbini život postaviti na mesto gde treba da budu.